Više od 3 miliona evra vredno je 20 projekata koji su za više od deceniju i po realizovani u Pirotu kroz program prekogranične saradnje. Među prvima je bila rekonstrukcija omladinskog stadiona, a sredstvima Evropske unije udahnut je novi život i Pirotskoj tvrđavi, koja je okosnica još jednog projekta u sklopu aktuelnog IPA poziva. Možemo da kažemo da smo veoma zadovoljni da je grad Pirot jedini od gradova iz prekogranične saradnje koji u ovom pozivu dobio 2 projekta, odnosno odobrena su nam 2 projekta. U ovom novom pozivu se na drugačiji način apliciralo, odnosno prva išla faza koncept note, odnosno skraćenog predloga projekta, gde je grad Pirot aplicirao sa 2 projekta. Jedan je rekonstrukcija dela tvrđave, a drugi je rekonstrukcija stare škole u selu Temska. Oba su iz prioritetne ose turizam i gde smo mi sada obavešteni da idemo na takozvanu punu aplikaciju. Čekamo svakog dana taj poziv gde ćemo imati 3 meseca da detaljno obrazložimo našu ideju, budžet, da prikupimo svu dokumentaciju i da, kako su najavili iz ministarstva iz Bugarske, tokom januara meseca naredne godine bi već trebalo da budu sklopljeni ugovori i da se krene sa realizacijom ovih projekata. Iz Bugarskog ministarstva za regionalni razvoj potvrđuju značaj programa prekogranične saradnje i za opštine u ovoj državi. U najnovijem pozivu programa Srbija-Bugarska očekujemo realizaciju 44 projekta vrednosti 25 miliona evra. Oni su u procesu i očekujemo odobrenje. U prethodnim godinama realizovano je 69 projekata vrednosti 79 miliona evra. Uglavnom su realizovani u manjim gradovima i opštinama. Projekata u oblasti infrastrukture bilo je i do sada. Podrazumevali su obnavljanje biblioteka. Bilo ih je i u oblasti turizma i drugima. Značaj ulaganja Evropske unije vidljiv je i kroz druge programe i u oblasti putne infrastrukture. Sve to u Bugarskoj se odražava i na ekonomski i ravnomeran regionalni razvoj, rekla je Vitanova novinarima iz Srbije tokom posete ovom ministarstvu u sklopu programa Puls Evrope.